što imaju obične kanale, nemaju šesticu burazu, znači sa digitalno fotaš šesticu, tu bude ono... Jebno, nema te pičke kanale, ali jedna ništa neće. Evo će pjevaj. Da, jesi sve sam da samo drži tako. Snima, snima. Ja imam specijalitet. Ne. Ovo je ekstra. Ajde, mama, ja, da se završiti jednu. Ja, 20 minuta.